Bolesno. Naprednjaci ne znaju više gde udaraju. Vučić napao pevača Milana Topalovića Topalka i proslavljenog košarkaša Dejana Bodirogu, a Ana Brnabić napala narodnog poslanika Antonijevića. Tek što je jedan pevač narodne muzike kritikovao Aleksandra Vučića, nekadašnji prvi čovek SNS-a, a sadašnji predsednik Srbije, u svom svakodnevnom ispiranju mozga narodu, napao je upravo i tog folk pevača. U pitanju je sujeta i nenormalnost kakvi se retko viđaju. Naime, Vučić je izjavio, oni se vode. Mi ćemo one koji nas predvode da sakrijemo, da se ne vidi da nam je Đilas vođa, a vi vaše ne smete da postavite. Evo, ja kažem, ja, ukoliko ja pobedim, spreman sam da vam pomognem. Ja njima predlažem, ako već ne smete Đilasa da stavite, hajde onako hrabro staviti na čelu lista lepo Mihajl, Rota, Šidera, Šeneka, to je vaša lista za Beograd. A možete na to da dodate koga hoćete, i Dejana Bodirogu i Milana Topalka. Sve ćemo da vas pobedimo zajedno, zato što narod hoće one koji će da se bore za Beograd i za ljude. To je rekao Aleksandar Vučić, koji je pozvao Šredera u Beograd na dan bombardovanja i u svom timu ima jednog Toni Blera koji tražio da Srbi ne samo budu bombardovani, nego i da budu uništeni kao državotvorni narod. Vučić je još dodao, sve je vreme su nam govorili, nemojte za njih, oni su krezubi drugosrbijanci, da kažete nešto ružno protiv Aleksandra Vučića. Tog sekundanta i Topalko postaje genije. I da dođu iz šume tog dana, biće najbolji na svetu, najmoderniji, samo da kažu nešto protiv mene. Mene koji sam spasio srpski narod. Mi njih nećemo da vređimo, mi ćemo njih da pobedimo, rekao je Aleksandar Vučić, prijatelj globalističkih elita i čovek koji izdaje Kosovo i Metohiju. A da su naprednjaci izgubili kompas, govori i sledeća vest. Brnabić vređala narodnog poslanika i zmi glas iz naroda Antonijevića, rekaši, nisam sigurna da je normalan. Bivša premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je da opozicija želi da izbaci sa liste Aleksandra Vučića jer je svesna da ne može da ga pobedi. Ana Brnabić, žena koja u nelegalnom braku odgaja nelegalno ko zna čije dete, odgovarajući na pitanje novinara u Kruševcu za jednog poslanika sa liste Mi glas iz naroda, rekla je da nije siguran da li je normalan. Brnabić je rekla da bi bilo fair da opozicijona lista na narednim izborima nosi naziv Nasilje protiv Srbije i da u svom imenu ima prezimena Šider, Šenah i Mihajlo Rot, dok bi naprednjaci trebali da izađu pod imenom jednog Srbina Aleksandra Vučića. To je rekla žena koja je po poreklu Hrvatica. Premijerka je ponovila da je ključno pitanje za opoziciju da ukloni Vučićevo ime iz naziva liste. Iako to, kako kaže u običajnom svetu, da predsednik države daje ime lokalnim listama koje podržava i da to rade predsednici u Nemačkoj, Francuskoj i Sjedinjenim Američkim Državama. Oni znaju da ne mogu da pobede ni jednu listu, kako god ona bila, ako nosi ime Aleksandra Vučića, i onda misle ako ne možete da ga pobedite, vi ga diskvalifikujete. Tako oni misle da funkcioniše demokratije, rekla je Ana Brnabić, koja je na mesto predsednika vlade, a prethodno i ministra srpske vlade, došla zato što je bila lobista i pripadnik državne američke agencije USAID i tako što je potpisala da u slučaju sukoba srpskog i američkog zakonodavstva ona priznaje američko zakonodavstvo. Drugim rečima,
javno je izjasnila da je američki agent u vladi Srbije. Za poslanika sa liste Mi glas iz naroda, Borislava Antonijevića, Brnabić kao američki agent i bivši premijer Srbije je rekla da nije sigurna da li je normalan, pošto je izjavio da je SNS podlegao pritisku Zapada i da ide na nove izbore. Neverovatno je da je to neko sa te liste mogao da kaže, posebno on koji je rekao da ne želi koaliciju sa listom Aleksandar Vučić, Beograd ne sme da stane i da je došlo vreme da se prave neprincipijalne koalicije. A Vučić je rekao za politiku da nije matematika i da bi takav legitimitet bio upitan, rekla je Ana Brnabić. Ponovila je da SNS imala većinu nakon decembarskih izbora, ali da se za nove izbore opredelila na ličnu molbu Aleksandra Vučića, čije je poreklo upitno. Oglasio se i narodni pevač Milan Topalović Topalko Vučiću. Maltretira nas i zastrašuje, a Željko Mitrović, vlasnik TV Pinka, je prevarant. Pevač Milan Topalović Topalko izrazio je nezadovoljstvo putem svog Instagram profila nakon što je u emisiju koju je gostovao prekinuta kako bi se predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obratio naciji. Sad u razgovoru za Novu RS objašnjava kako se osjeća nakon toga i kakvu poruku ima za vladajuće strukture u našoj zemlji. Kako je objasnio na svom nalogu na Instagramu, gostovao je u emisiji Šarenica kada je došlo do iznenadnog prekida programa. Jednom u godini dođemo u emisiji Šarenica na Radio Televiziji Srbije. Jednom u godini da otpevam par svojih pesama, započeo je Topalko na storiju Instagrama. I dođe čovek koji je 24 časa, 7 dana u nedelji na svim televizijama i prekine mi emisiju jer ima nešto važno da kaže, što sam čuo jedno 2.345.344.323 puta. Nije moglo da se sačeka, makar da se završi emisija koja je mnogo lepa, nastavio je pevač. Molim vas, neka mu neko kaže da otvori svoj kanal, pa ko voli i hoće da ga gleda, neka gleda. I tako spase nas ostale koje čovek svojim pojavom psihički maltretira u ime i uzima naše vreme. Bože, Gospode, spasi nas, zaključuje Topalko, čovjek za koga se zna da je Srbin iz centra Srbije, uz fotografiju predsjednika kako nešto objašnjava. Topalko kaže da je bio izrevoltiran i zbog toga je odlučio javno da progovori. Emisija je emitovana, ali ja sam bio izrevoltiran zato što me nervira kad neko ko nije pristojan, kogod da je u pitanju, prekine emisiju koja ima svoju tradiciju koju ja gledam od kada sam malo dete bio pa do danas. Ja obožavam tu emisiju i uopšte Radio Televiziju Srbije. Prekinuti emisiju usred programa koju mi ljudi volimo da gledamo ujutru kad ustanemo, dok spremamo doručak, pijemo kafu i družimo se, to je jedna porodična atmosfera. Nije ona džabe najgledanije. I nije ona najgledanija zato što se tamo pojavljuju političari, već ljudi koji zavređuju da budu u toj emisiji svojim kvalitetom i poslom, rekao je pevač i nastavio. Ja godinu dana nisam bio na televiziji, ali oni su me molili da bi snimio emisiju. Išao sam u Kuršumsku banju. To je 4 sata vožnje. 2 dana sam ostavio zbog te emisije da bi neko došao bahato usred emisije. Makar to da kad upalimo televizor budemo spokojni uz kvalitetnu emisiju, želim da popijemo kafu i pojedem 2 kuvana jaja za doručak. Ali i to mora da se prekine kao da je počeo rat i bombardovanje. To svakodnevno pojavljivanje na udarnim terminima psihički loše utiče na mene i ja to ne volim da gledam.
Jednostavno, neka otvore svoj privatni kanal, pa neka po ceo dan stavljaju ono što misle da treba da stave. Evo, imaju Pink televiziju, pa mogli su tamo da prenose što god žele. A inače, gotovo svaka televizija je njihova. Hoće da pretvore svaki mediji u reality program, čega se ja ježem. To je odvratno, rekao je to Palko, za koga javno Srpska zna da je pravi Srbin. I po poreklu i po stavovima. On ističe da je svaki čovek koji živi u ovoj zemlji odgovoran za što uradi ili ne uradi. Meni je Bog dao svoj glas i ja sam sa svojim glasom, sa svojim poslom sebi život krojio i od toga živim. Dužnost je moja, kao javne ličnosti, da kažem svoje mišljenje i kada bi svako u ovoj zemlji rekao svoje mišljenje, onda bi ova zemlja mnogo drugačije bila, a ne zarad svojih interesa da čutimo. Na konstataciju nekih koji smatraju da sada neće moći uopšte da se pojavljuje na RTS-u, Topalko ističe da nije kivan na javni RTS. Ja ništa nisam zamerio RTS-u. Oni ljudi vrhunski rade svoj posao, ali oni se ne pitaju. Njima samo jave sada će biti i oni ljudi ne mogu ništa da preduzmu. Samo moraju da klimnu glavom i puste ono što im je rečeno. To je uzurpiranje. Topalko je otkrio i da li se plaši da će mu medijski prostor biti uskraćen zbog javne kritike Aleksandra Vučića, za čije poreklo nismo sigurni da li je tačno. Kada sam prvi put kročio na scenu kao pevač, mene su tabloidi pljuvali sa svojim izmišljotinama. Jedno sam tužio jedan mediji koji napisao da sam proganjao tri maloletnice koje ne postoje. Zbog toga su moji roditelji psihički bili na samrti. Tužio sam ih i dobio posle 4 godine suđenje, a obeštećenje je bilo 100.000 dinara. Ne želim da čutim i da živim u takvoj zemlji. Svi mediji su kupljeni od strane ljudi koji vladaju u Srbiji, a kogod im se suprotstavi i kaže nešto što nije po njihovom ukusu, oni krenu da ga blate. Što se mene tiče, ja sam se naživeo. Imam i unuku, ostvario sam se. Ali uvek sam bio na strani istine i pravde. Kad nešto vidim, uvek na to ukažem, pa nek se lomi po meni, ali neće doveka. Novinari su pitali Srbina Milana Topalovića imali poruku za Aleksandra Vučića, za koga ne znamo da li je Srbin. Ja za predsednika nemam nikakvu poruku. Imam samo poruku za ljude koji žive u ovoj zemlji. Kada bih ja bio predsednik države, ne bih bio reality zvezda koji se 24 časa 7 dana u nedelji pojavljuje na svim mogućim televizijama. Predsednik države treba da radi svoj posao u skladu sa svojim ovlašćenjima i da se pojavi na televiziji bukvalno na sat vremena, jednom u mesec dana. Zašto postoje sva ministarstva i ljudi koji rade, pa valjda i oni znaju da rade svoj posao i neka ga rade. Ne treba predsednik da bude PR menadžer svakog ministarstva i svaki dan po 16 puta izađe i priča u stvarima koji izgled nemaju ni 10% istine. Ne treba da maltretira ljude i zastrašuje svakodnevnim izjavama. Ko mu je kriv za to? Jel on vodi zemlju 10 godina? Da li sam ja kriv za stanje u zemlji? Mi idemo u rikvec već 15 godina. Zašto? Zato što Mitrović i svi ostali muljatori i prevaranti vladaju zemljom. Kogod ima kvaliteta, postidi se i skloni se u stranu, jer je nepodoban. Podoban je onaj koga je neko stranački postavio, teletabis koji nema veze sa svojim poslom. I mi očekujemo da treba da nam napreduje Srbija. Srbija ne treba da upravlja čovek, političar, već sistem koji je napravljen kvalitetno i koga svi trebaju da se pridržavaju, a ne jedan čovek i jedna stranka. Topalko je imao poruku za kolege sa estrade koji ne govore javno o ovim problemima. To ide njima na savest. Nije u redu da ja čutim, a da okolo sebe gledam ljude koji jedva preživljavaju i nemaju za hleb. Meni država nije pomogla ništa. Samostalno sam naučio da sviram i pevam, ali ja je volim najviše na svetu.
Srbiju ne bih za tri života napustio. Nije država ni Aleksandra Vučića, ni Marka Kraljevića, ni Petra Pana, već zemlja ljudi u kojoj njoj živi. Zaključuje Topalko, čovjek za koga znamo da je Srbin. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centra. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.